Meni je bilo prijetno. Ustali kad smo. Kad kažeš ono što si rekla. Ustali smo, ok, kao sve ok. Opet ja sam sela da se šminkam, ne znam zašto mi zamera svaki put kad uzmem da se šminkam. Zato što se šminkaš i nabacaš neki... Ne, samo sam ti rekla, setila sam se toga, ono mama je spominjala doručak. Ja sam se setila da si rekao da hoćeš da kupuješ hranu. Ja sam ti rekao u fazonu, brate, nemoj zbog mene da menjaš svoje planove sada. Znači, ponašaj se kao da nismo u vezi u tom smislu. Znači, ako želiš da kupuješ hranu sa nekim... A šta ti ćeš meni to da kažeš? Ja to neću da nešto. Ti ćeš da mi daš dozvolu? Šta? Pa ne dozvolu, samo da ti kažem da mi nije problem. A ti naravno možda radiš što hoćeš. Ja sam ti rekla, brate, nije, ne postoji problem, nemoj da se uskraćuješ zbog mene. Samo da znaš da meni nije problem, ništa više i da možeš da kupaš hranu i da doručkuješ sa kim god, a i sa njom. I možeš do sada mojutru da sediš sa bilo kim, ne na mom krevetu zato što spavam, ali možeš ti god u pubu, u dnevnoj, znači... Ti ideš sad, babo, napolje? Ko? No, u štalu ide. Jel u štalu idete? Da. Dobro. Idem da vidim ovu kravu, da se upoznam s njom malo. Kuco! Tako, Tula. A ti si se nadrkao sinoć na mene, ne ja na tebe, posle celokupne rasprave. Ja sad je kao popišana. A ja ne. Dobro, nisi. A ja nisam popišana. Dobro, jesi. Alo, izjavila si da si... Alo. Nisam izjavila ništa. Nisi izjavila ništa? Ne. Eto, to mu se radim. Zašto ti sad ideš? Šta radim? Da pričam da me... A lažeš mu u oči, alo, izjuče bio... Dobro, i da sam rekla da ga volim. Mi smo krenuli novi list. Ma šta da ga voliš? Nisi rekla da ga voliš. U čemu je problem? Rekla si da sa mnom ne bi bio, da si sa mnom samo zato što smo ovdje. Ja smo 1000 puta to komentarisali. Jesi ti sam rekao ovdje da bi bila druga priča da smo na polju? Da bi završio sa mnom odavno? O čemu ti pričaš, bre? I to je ista priča, to sam isto i ja rekla. Ista, drugačija bi priča bila na polju. Prvo to da možda se ne bismo smuvali, drugo to da bismo raskinuli i završili ne, nije mnogo bilo ranije. Da bi, ne, uopšte nije bilo to rečeno. Mnogo mi je hladno. Ne, uopšte nije bilo to rečeno. Aj samo ovo da očistim na brzinu, mnogo mi je hladno. Ako hoćeš, možemo da pričamo ujutra. Pamtiš sva pitanja od juče? Da. Kako je tačno vaše pitanje što su postavili njoj, što je Luni i ne znam kome još odgovorila, potvrdila sam, da i znam. Je li bilo ovako? Jesi ti svesna da si ovdje s njim samo zato što je to zatvoren prostor i ona je rekla znam i da to nije prava ljubav, da? Je li tako išlo pitanje? To uopšte nije onda prava ljubav kao što je sa Kristijanom. Da. Da. I ona je rekla znam. Da. I rekla je da. I rekla je pa da... Pa dobro, ali to je isto to ko što si ti rekao, kad se posađa nešto, da. Tako i ona ima pravo nešto kada, ne, razumeš? Okej, nego ne mogu setim tačno... Mama je najgore što kad se pomirite, vi se svađate onda na osnovu onoga šta je bilo dok ste bili posvađali. I onda se opet posađa i tako ide stalno. Ne, mene to ne zanima. Ja mu kažem, ja sam to završila, ne dođe. Ne, znaš šta me... Ne trebate vraćati temu. Ne. Ja ne vraćam temu, znači on vraća temu, ja ne vraćam ništa, super se ponašam. Pa nema, oboje ste se popišali, sinoć, jedno na drugo i to je normalno. A da, ali onda ona kaže popišala sam ja tebe, popišao si ti mene, nisam samo ja nju popišao. U tome je stvar. Razumeš, u tome je stvar. Jer nekad ako ti ja pričam sad i ti ćutiš, gledalci će reći da se potvrdio. Jer ti nema sad vađenja. Da, eto ti, nije prava ljubav kao sa Kristijanom, na to si odgovorila da. Ili znam. Dobro, jer je napolju to bilo. Ovdje su pojačane emocije. I onda ona ustala i rekla da nikad s tobom ne bi zabavila napolju, jer si švaler. Hvala. Eto, jesi čula šta si izjavila? Jeli? Dobro, jel, šta je problem sad, tačno? Jel ja onda nisam popišan bio juče? Jesi, evo, ja sam najgora i... A nisi najgora! To je to, okej, alo, evo, nisi ja sam ispišala po tebi. Alo, nisi najgora, Teodora. Evo, samo da tvoj video ovo. Ja ne radim ništa. Odmah samo. Ne. Znači, ja ništa ne radim, alo. On radi sad ovo. Čekaj da ti kažem sad nešto. Nisi najgora, razumeš? Ali, nisi ti samo popišana. Dobro.
Čekaj, sad ti nije hladno dok čistiš. A oči na brzinu smrzavam se. Evo ti čisti u hladu, ja ti kažem dođi na suncu, tebi je hladno na suncu, u hladu ti je... Tu ti je ja ne mogu da biram da li ću da čistim u hladu ili na suncu. Život ide dalje, brodovi naslone. Ne možemo da rešimo neke probleme, ne možemo. Ne mogu da